prvi paket smo Kej Jelić, drugi sam ja bio, onda ovo treće, zadnje ti je donelo oni kumalo. Da, imamo gubica. Tako da, zaradi mama, dobro? Dobro je, sve dobro. Dobro, sve je dobro. Svi su dobro, prekina smo bili snimali kutije. Telo ona da dođe. Šta sve? Snimali smo najprej, kako zove. Aha, da, da. Telo ona da dođe, če ja karem čekam. Reni prije. A, u Reni, da, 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 jesno. Bio ti je kum, pa nije trebalo da dođu kao, rekao samo jedan, onda ajde, kao će onda ide. Gde energija, šta radi, jesu vidi snimali? Ništa, pa vidjeli smo se, bio imali Sisa i ja i on i bili ti prati sestri. Vidio sam da, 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 Sisa sam vidio tek posle, on je Čuča. Da, on je zakasnio sam. A bio Vane, onda na taj video, samo što on Čuča i Sisa Čuča. Da, da, da sam vidio. Vidio sam, ja sam, da, ne, nemaš nikoga ni vidio. Sveo sam Kjela, sam prvijek. Sisa sam dao mikrofon. Ja čekaj dođu kad vidio. A? Neka si. Da radi, da radi. Peva u Čenti. Počeo da peva čovjek. Sad? Da, zbog Božu. Da, svi dobro, svi zdravo. Sve, sve, okay. Došao sinoć preklad, koji se kuro dolazi u preklad, on crto sve, aj kuvaj kare čak. Ne da priča, kaže, ne mogu da priča, muca. On samo kad traje, muca, samo kad traje, muca. Inače, sve dobro, svi zdravo, zdravlje. No, odlič, počeo sam pušiti. Stvarno. Pa da, pa ja. Evo, prestat ću kad ja izađem.